Sven Jovanović, kao čovjek sluša sve ovo što je rekao gospodin Nikolić i kada naravno vidimo sve ovo brojne objekte, veliko interesovanje za sport, u svakom slučaju to i vama u Savezu za školski sport, da tako kažem, podiže energiju, stvara još veću volju da se družite sa decom i da ih okupljate. Pa kako da ne, lepo je čuti ovakve izjave i ovakve reči. Ali nema mnogo gradova nema tu, koji... Da, nema tu nekih pohvala ekstra, to je kako je Boban rekao, to je praktično tako. Mi ove godine imamo 5 državnih prvenstava u Pirotu i na narednom državnom prvenstvu, to je u malom fudbalu za pionirke i pionire, odnosno učenike i učenice osnovnih škola, doći će u Pirot predstavnica Svetske školske federacije, Bugarka, Jelena... U redu je. To ćeš malo da... nadam se da ćemo uspeti da za koju godinu i neko svetsko prvenstvo školsko održimo u Pirotu. Ovaj prolećni kros je, rekao bih, kruna, nešto što je prelepo, što daje posebnu energiju s nama. Pa jeste, evo, kad vidite vi ovu dečicu kako trče, mi na svakom krosu praktično imamo negde između 2.500 i 3.500 učesnika. Uglavnom deca osnovnih i srednjih škola, jedino nam manjka tu ona trka zdravi sposoban, ali evo radimo na tome da i ta trka bude malo masovnija i da i u toj trci imamo više onih koji će, hvala Bogu, ovo je dobrovoljno izaći na kej da urade nešto za svoje zdravlje i da makar prošetaju kejom, ne moraju ni da trče. I svi ovi ljudi koji su došli da gledaju ovo su u samim timu radili nešto za sebe, došli su da prošetaju, da dišu vazduh, pored reke je najčistiji vazduh u gradu i kej je sve, svake godine sve lepši i lepši. Čestitamo za organizaciju, naravno za sva nastojanja, jer biti među ovom decom, njihovim roditeljima, to je zaista jedan svečani trenutak, praznik za sport. Jeste, ja moram da se zahvalim pre svega opštini Pirot. Budžet opštine Pirot je ove godine povećao sredstva za školski sport i za ove manifestacije koje organizuje Savez za školski sport Pirot. Pored njih tu nam pomaže Tigar, Dunav osiguranje, DDOR, hvala Bogu i vi ste tu, Radio Sport Plus uvek uz nas i uvek na mestu gde treba izvestiti ono praktično iz prve ruke. To je zadovoljstvo i vama i nam. Jeste. Hvala lepo. Molim, prijetno.